Javljamo se iz Mlekarske škole sa domom učenika dr. Obren Pejić u Pirotu. Puno nagrada, puno učešća na takmičenjima i učenici Mlekarske škole sa svojim mentorima i profesorima zaista su osvetlali obraz i ove škole, ali i samog grada Pirota kako na takmičenjima u Srbiji, tako i u inostranstvu. Moj prvi sagovornik ovog jutra je direktor Mlekarske škole, Nenad Đorđević. Direktore, najpre sve čestitke i evo da čujemo kako ste vi zadovoljni. Puno je bilo od Plovdiva do Prokuplja, između ostalih i do Mijada i sve ono drugo što smo mi donekle i kroz same vesti najavljivali i pričali o tome. Evo vaš neki sveobuhvatni utisak. Da, ništa, hvala na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Možemo reći da Mlekarska škola je zaista puno u nekim proletnim mjesecima učestvuje na svim takmičenjima, sajmovima. Ove godine to je bilo jako beričetno. Izvinite, zaista jedan podjel na malo poduži spisak gdje da najavimo sve aktivnosti koje smo imali u ova dva meseca u aprilu i maju, tako da sve je počelo otprilike 12. aprila gdje su bili pekarski dani u Aleksincu, zaista jedno visoko drugo mesto za našu učenicu pekarku 3. razreda Isidoru Mijić. Zatim su to bile kulturno-umetničke domijade u Knjaževcu 13. aprila, prvo mesto umetnička fotografija Viktor Aleksić, stanar doma. Zatim sportska regionalna domijada u Zaječaru, 20. aprila imamo 3. mesto u stolnom tenisu, učenik tehničke škole Pavle Lilić. Zatim smo zaista bili impozantni s time što smo učestvovali na Generalnoj skupštini Evropskog udruženja za unapređenje znanja u industriji mleka, koje je održano na Poljoprivrednom fakultetu u Beogradu od 22. do 24. aprila. Na kraju došlo je i inostrano takmičenje gdje već 4 godine unazad učestvujemo, to je TF Fest u Plovdivu od 24. do 26. Naša kompanija osvojila je prvo mesto kao najaktivnija inostrana kompanija, Rehabilitacioni centar Sunce. Zatim smo imali jednu značajnu donaciju firme iz Čačka, odnosno Preljine kod Čačka, to je Sirela, 6. maja potpisan je ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Zatim je u školi bila organizovana kroz niz manifestacija i nedelje sećanja, odnosno nedelje zajedništva, gde smo imali jednu radionicu, lepu toleranciju u društvu. Zatim smo imali izbor najtolerantnijeg učenika, imali smo i niz aktivnosti kroz učenički parlament. Već na kraju 10. maja bila je Pogačijada u Prokuplju, gde je naša učenica 2. razreda osvojila 2. mesto. I naravno, valja napomenuti da su naši učenici već sada i u Portugaliji, u Bragi, na dvonedeljnim aktivnostima u okviru Erasmus projekata, gde već krenuli su uveliko da rešavaju svoje aktivnosti i kao nagrada za najbolje učenike već u ponedeljak putujemo u Novi Sad na Međunarodni poljoprivredni sajam. Šta je ono što je bio najveći motiv i samim profesorima, ali i učenicima Mlekarske škole? Naravno, najveći motiv svima i najveći benefit svega toga je puno putovanja koje zaista obeležava kako samo Mlekarsku školu u niz godina za nama, druženje, osmesi mladih ljudi, a najviše su oni usavršavali koji su išli u inostranstvo, radili na usavršavanju jezika, upoznavanje. Zaista u Plovdivu je bilo 8 različitih zemalja, da zaista puno dečijih osmeha su garant jednog uspeha i uspešnih takmičenja, da kažem, i za nas. Puno sreće u daljem radu. Hvala. A sada kada govorimo o Plovdivu, moj sledeći sagovornik je profesor Saša Rangelov. Govorimo o tome kako je bilo, on je mentor učenici, jel tako? Profesore, hvala vam na vremenu, evo da čujemo kako ste se proveli u Plovdivu, doneli ste medalju i predstavili ste zaista i Mlekarsku školu i Pirot na pravi način. Tako je, slažem se u potpunosti sa vama. Mlekarska škola tradicionalno učestvuje na sajmu virtualnih učeničkih kompanija u Plovdivu, naime još od 2018. godine i možemo da se pohvalimo da je ovo 3. nagrada za našu školu, odnosno za različite virtualne učeničke kompanije. Ove godine smo dobili nagradu kao najaktivnija inostrana učenička kompanija. Nagrada dobija na značaju jer je bilo učesnika iz 9 zemalja, a ukupno je bilo 13 inostranih kompanija. Mi smo jedina inostrana kompanija koja je dobila, ovako, usuđujem se reći, prestižnu nagradu. Koliko učenika iz Pirota je bilo i koja dobije nagradu? Tako je, naša škola je učestvovala sa 2 virtualne kompanije, naša Rehabilitacioni centar Sunce u sastavu Jovana Tričković, Luka Jovanović i Lana Vanić i učestvovali smo sa još jednom kompanijom, Pekara Tradicija, sa učenicima Isidora Mijić i
Rade, Bojan Rade, izvinjavam se, a njihov mentor je bio Radosav Pejčić i pored naše škole učestvovala je i ekonomska škola. Hvala najlepše na ovom razgovoru. A sada da čujemo i učenicu koja je upravo na najbolji način sa rehabilitacionim centrom predstavila školu i grad. Mi prezime, kako beše? Jovana Trišković. Jovana, evo sve čestitke najpre da čujemo koliko je vremena trebalo da se pripremiš za ovo takmičenje i kako je tebi bilo? Pa mi smo se prijavili u oktobru, novembru i sve smo trebali da završimo do maja. Međutim, mi nismo krenuli odmah da radimo, tek posle nove godine smo krenuli sa pripremama, to je februar. Mart, tako da nam je trebalo otprilike 2-3 meseca, nije nam trebalo ništa, nešto mnogo vremena. I mislim da je to zato što ja i moji drugari još nismo nikad bili na tom festivalu, ne znamo kako se to odvio, ovo je nama bio prvi put da smo otišli tamo. I mislim za prvi put kako smo otišli dobili smo nagradu, tako da smo se odlično snašli. Šta podrazumeva sama ova, sam projekat koji ste radili? Pa taj projekat podrazumeva virtualnu kompaniju koju napravi grupa učenika i ceo sajam je napravljen na principu, da kažem, virtualne pijace. Svi štandovi rade na principu prodaje i kupovine. Gde god da odete možete da kupite neki proizvod ili neku uslugu i kogod da dođe kod nas mi možemo da mu prodamo neki proizvod ili uslugu, zavisi čime se naša kompanija bavi. I to je ceo princip toga da bi se učenici upoznavali međusobno, da je mogli da se socijalizuju na taj način. Da li je ovo primenjivo u praksi? Pa mislim da jeste, da. Nešto dalje od planova u narednom periodu? Pa u narednom periodu planiramo opet sledeće godine da idemo na plovidbu ja i moji prijatelji, ali ovog puta mislim da ćemo da idemo opet sa novom kompanijom, da vidimo opet šta možemo da uradimo. Bravo, čestitke još jednom i hvala na vremenu. Hvala puno. A moja sledeća sagovornica je Milica Golubović, ona je osvojila drugo mesto na Pogačijadi 2024 u Prokuplju. Milice, hvala na vremenu, evo da čujemo kako je tebi bilo i sve čestitke. Pa super je bilo, lepo smo se proveli i bilo je sve u svemu super. Drugo mesto za Pogaču, koliko je bilo zahtevno i kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija je baš bila jaka, ali snašli smo se, tako da, pa sam srećna što sam osvojila drugo mesto, nije baš bilo lako, ali tako. Jeste imali priliku da probate i one druge Pogače i neke druge džakonije koje su bile tamo? Pa, imali smo prilike da probamo, sve je super bilo i nadamo se sledeće godine još bolje da će da bude. Znanje stičeš u škole, a da li i kući eventualno vežbaš? Ovo nije mala stvar, drugo mesto za Pogaču, to nije baš karakteristično. Naravno da za ove mlađe generacije, znači one starije bake i mame, one starije da kažu, pa ovi mladi sad ništa ne znaju da spreme, ipak vi znate. Pa uglavnom sve u školi radimo, u kući sam vežbala, ali znanje sam stekla u školi. Po čemu je to bila tvoja Pogača jedna od najboljih? Pa, iskreno sad... Jer to bio sastav ili eventualno kako si aranžirala? Kako sam aranžirala, bila. U kom je obliku bila? Kao sunce. Hvala ti najlepše na ovom razgovoru. Ništa. Poštovani gledalci, toliko za sada iz Mlekarske škole u Pirotu.